Ubistvo na pobedničkom balu. Agatha Christie. Mog prijatelja Hercula Poirota, bivšeg šefa belgijske policije, puka slučajnost dovela je u vezu sa slučajem Stilesovih. Pročuo se zahvaljujući svojoj uspešnosti, te je odlučio da se posveti rešavanju kriminalnih slučajeva. Nakon što sam bio ranjen na Somi, otpušten sam iz vojske kao invalid, pa sam tako završio deleći stan s njim u Londonu. Kako iz prve ruke poznaje većinu njegovih slučajeva, predloženo mi je da odaberem i objavim neke od najzanimljivijih. Smatram da je u tu svrhu najbolje da počnem sa neobičnim zapletom koji je u svoje vreme pobudio veliko interesovanje javnosti. Tu mislim na ubistvo na pobedničkom balu. Iako možda na najbolji način ne ilustruje Poirotove nesvakidašnje metode poput nekih drugih manje poznatih slučajeva, zahvaljujući svom senzacionalizmu, akterima iz sveta poznatih i ogromnom publicitetu u štampi, ovaj slučaj se nadaleko pročuo, pa odavno smatram da Poirotov doprinos njegovom konačnom rasvetljavanju treba da bude objavljen. Jednog prijatnog prolećnog jutra sedeli smo kod Poirota. Moj mali prijatelj, uredan i utegnut kao i uvek, nagnute a i olike glave iskrivljene u stranu, nežno je nanosio novu pomadu na brkove. Primjerak Daily Newsa koji sam čitao sklizno je na pod radne sobe kada me iz duboke zamišljenosti prenuo Poirotov glas. O čemu tako pomno razmišljaš, mon ami? Iskren da budem, odgovorih, uporno razmišljam o ovom novom nerasvetljenom ubistvu na pobedničkom balu. Novine samo o tome pišu. Pokazivao sam prstom na novine dok sam govorio. Jeli? Što čovek više čita o ovom slučaju, čini se da postaje sve misteriozniji. Postao sam prilično zagrejan na tu temu. Ko je ubio lorda Cronshaw? Da li je smrt Coco Cortene iste noći bila puka slučajnost? Da li je reč o nezgodi? Ili je namerno uzela preveliku dozu kokaina? Zastao sam, a potom dramatično dodao. Ovo su pitanja koja sebi postavljam. Poirot nije obraćao pažnju, što me donekle iritiralo. Zagledan u ogledalo, samo je promrmljao. Ova nova pomada je pravo čudo za brkove. Kada je uhvatio moj pogled u ogledalu, dodao je na brzinu. Baš tako, i kako si odgovorio na ta pitanja? Pre nego što sam mogao da odgovorim, vrata su se otvorila, a naša stanodavka je najavila inspektora Džapa. Srdačno smo pozdravili ovog gospodina iz Scotland Yarda, inače našeg starog prijatelja. O, moj dobri Džape, uskliknu Poirot. Šta vas dovodi k nama? Pa, monsieur Poirot, reče Džap, spremajući se da sedne dok je klimnuo glavom ka meni u znak pozdrava. Trenutno radim na slučaju za koji smatram da je kao stvoren za vas, pa sam navratio da vidim da li ste raspoloženi da umešate svoje prste. Poirot je cenio Džapa zbog njegovih radnih sposobnosti, iako ga je užasavao žalosni izostanak metodičnosti, ali ja sam smatrao da je najveći talenat koji posjeduje ovaj detektiv fino umeće da traži usluge, prikazujući to kao da ih upravo on pruža. O pobedničkom balu je reč, samouvereno će Džap. Hajde, poželjet ćete da se uključite u istragu. Poirot se okrenuo ka meni i osmehnuo. Moj prijatelj Hastings bi svakako želeo. Upravo se bavio tom temom. Zar ne, druže moj? Pa, gospodine, reče snishodljivo Džap, i vi ćete biti uključeni. Da vam kažem, velika je čast da budete neposredno uključeni u jedan ovakav slučaj. Dakle, pređimo na stvar. Pretpostavljam da su vam poznate osnovne činjenice o ovom slučaju, monsieur Poirot. Samo ono što pišu novine, a mašta novinara ponekad ume da zavara. Ispričajte mi čitavu priču. Džap je prekrstio noge i počeo. Kao što svako živi zna, prošlog utorka je održan veliki pobednički bal. Danas se svakakva igranka tako naziva, ali ovo je bila prava stvar, priređena u Colossus Hallu, gde je čitav London bio prisutan, uključujući i lorda Cronshaw i njegovu družinu. Molim vas njegov dosije, upade Poirot, odnosno bioskop, ne, kako vi to zovete, biografija. Sa svojih 25 godina života,
kronšuje vikont već peto koleno, bogati neženja opčinjen pozorišnim svetom. Kole uglasine da se verio sa gospođicom Korteney iz pozorišta Albani, među prijateljima poznatiju kao Koko, za koju svi tvrde da je fascinantna mlada dama. Dobro, nastavite. Družinu lorda Kronša, pored njega samog, činili su i njegov stric, časni Justas Beltane, potom lepa udovica iz Amerike, gospođa Malaby, pa mladi glumac Chris Davison sa suprugom i na kraju, mada ne najmanje bitna, gospođica Coco Courtenay. Kao što vam je poznato, bio je to raskošni maskembal, pa je družina lorda Kronša bila kostimirana u likove stare italijanske komedije, šta god to bilo. Komedija dell'arte, promrmlja Poirot, poznato mi je. U svakom slučaju, kostimi su kopirani sa seta porcelanskih figurina iz kolekcije Justasa Beltanea. Lord Kronšo je bio Arlekin, Beltane je bio Punchinello, a gospođa Malaby njegova Punchinella. Davidsonovi su bili Piero i Pieretta, dok je gospođica Courtenay naravno bila Kolumbina. E sad, vrlo rano tokom večeri je postalo jasno da nešto nije u redu. Lord Kronšo je bio neraspoložen i neobično se držao. Kada se družina okupila na večeri u omanjoj prostoriji koju je iznajmio domaćin, svi su primetili da on i gospođica Courtenay više ne govore jedno s drugim. Bilo je očigledno da je ona prethodno plakala i da je na ivici histerije. Sam obrok je bio vrlo neprijatan, te se ona, dok su napuštali salu, okrenula ka Chrisu Davisonu i glasno od njega zahtevala da je otprati kući jer joj se, kako je rekla, smučio bal. Mladi glumac je načas oklevao, pogledujući u lorda Kronša, ali ih je na kraju oboje odvukao u salu za ručavanje. Nakon što je svaki njegov napor da ih pomiri ostao uzaludan, pozvao je taksi i otpratio gospođicu Courtenay, koja je tad već bila u suzama, do njenog stana. Iako vidno uznemirena, nije mu se poverila, već je samo iznova ponavljala da će stari Kronšo zažaliti zbog ovoga. To je jedina naznaka da njena smrt možda nije bila slučajna, što je vredna sitnica od koje valja početi. Kada je konačno uspeo malo da je smiri, bilo je kasno da se vrati u Colossus Hall, pa je Davidson otišao pravo u svoj stan u Chelsea, gde je ubrzo zatim njegova supruga donela vest o užasnoj tragediji koja se dogodila nakon njegovog odlaska. Izgleda da je Lord Kronšo, kako je bal odmicao, sve dublje tonuo u neraspoloženje. Držao se podalje od svoje družine, jedva da su ga videli tokom večeri. Oko pola dva iza ponoći, tik pred veliki kotiljon, kada svi skidaju maske, kapetan Digby, njegov bliski kolega iz službe koji je znao kako je maskiran, video ga je kako stoji u loži i motri na podijum. "Hej, Kronšo," uzviknuo je, "siđi i pridruži nam se, što si tako neraspoložen? Dođi, sad ide najzabavniji deo." "Upravo," odgovori Kronšo. "Čekaj me tu, inače te nikada neću naći u gomili." Nije ni završio rečenicu, a već se okrenuo da izađe iz lože. Kapetan Digby ga je čekao zajedno sa gospođom Davidson. Minuti su prolazili, ali lorda Kronšoa nije bilo. Na kraju je Digby izgubio strpljenje. "Jel on misli da ćemo ga čitavo večer čekati?" uzviknuo je. Tada im je prišla i gospođa Malaby, pa su joj objasnili šta se događa. "Vrlo je svadljiv večeras, hajde da ga pronađemo," zvonko je dodala lepa udovica. Potraga je bila neuspešna, sve dok gospođi Malaby nije palo na pamet da ga potraže u sali u kojoj su večerali sat vremena ranije. Kakav ih je prizor zatekao tamo. Arlekinovo telo, u to nije bilo sumnje, ležalo je na podu, a kuhinski nož mu je bio zaboden u srce. Džap je zaćutao, a Poirot, klimnuši glavom, sa zadovoljstvom jednog stručnjaka reče: "Lep slučaj. Nije bilo ničega što bi ukazivalo na počinioca." "A kako bi pa bilo?" "Ostalo vam je poznato," nastavi inspektor. "Reč je o dvostrukoj tragediji." Narednog dana su u svim novinama izašli naslovi uz kratku izjavu o tome da je gospođica Courtenay, popularna glumica, pronađena mrtva u svom krevetu, a da je razlog tome bila prevelika doza kokaina. Je li to bio nesrećni slučaj ili samoubistvo?
Pozvana da da izjavu, njena služavka je priznala da je gospođica Courtenay bila redovni uživalac ove droge, pa je zaključak da je reč o nesrećnom slučaju ponovo postao aktuelan. Ipak, ne smemo isključiti mogućnost da je reč o samoubistvu. Njena smrt je posebno nezgodna jer sada nemamo nikakvu predstavu o razlogu svađe od prethodne noći. Uzgred, kod preminulog, bila je pronađena jedna emajlirana kutijica do pola puna kokaina, na kojoj je dijamantima bilo ispisano Koko. Služavka gospođice Courtenay je identifikovala kutijicu kao vlasništvo svoje gospodarice, koja ju je gotovo uvek nosila sa sobom, jer je u njoj držala drogu čiji je rob postala. Da li je Lord Cronshot također bio ovisnik od ove droge? Naprotiv, imao je nesvakidašnje strog stav po pitanju uzimanja droga. Poirot je zamišljeno klimnuo glavom. Pošto je kutijica bila kod njega, morao je znati da gospođica Courtenay koristi drogu. Zar to ne navodi na određeni zaključak, dobri moj Džape? Da, reče Džap odsutno. Nasmeo sam se. Eto, o tome se dakle radi, reče Džap. Šta vi mislite o tome? Niste pronašli nikakav trag kog nema u izveštaju. Jesam. Ovo je također bilo tamo. Džap je iz svog džepa izvadio mali predmet i predao ga Poirotu. Bila je to mala kićanka od smaragno-zelene svile sa nekoliko iskrzanih niti, kao da je silom istrgnuta. Našli smo je u pokojnikovoj čvrsto stegnutoj ruci, objasnio inspektor. Poirot je, ne komentarišući ništa, vratio i upitao. Da li je Lord Cronshaw imao ikakvih neprijatelja? Koliko je poznato, nije. Čini se da je bio vrlo popularan mladić. Ko bi imao koristi od njegove smrti? Njegov stric, časni Justas Beltain, naslijedit će titulu i imanja. Jedna ili dve sumnjive činjenice ne idu mu u korist. Nekoliko svedoka je izjavilo da su čuli glasnu prepirku u maloj sali i da je jedan od učesnika bio Justas Beltain. Vidite, neko je u žaru svađe mogao zgrabiti nož sa stola i počiniti ubistvo. A šta gospodin Beltain ima da kaže o svemu tome? Tvrdi da je jedan od konobara bio pod jakim dejstvom alkohola i da ga je zbog toga grdio. Također i da se sve odigralo oko jedan sat iza ponoći, a ne pola dva. Vidite, dokaz kapetana Digbya vrlo precizno određuje vreme. Svega desetak minuta je prošlo između njegovog razgovora sa Cronshawom i trenutka kada je njegovo telo pronađeno. Pretpostavljam da je gospodin Beltain kao punčinelo nosio grbu i kolir. Nisu mi poznati sitni detalji u vezi s kostimima, reče Džap radoznalo zagledanu Poirota. A i ne vidim kakve to veze ima s tim. Ne vidite? U Poirotovom osmehu bila je trunka zajedljivosti. Nastavio je tiho dok su njegove zelene oči caklile sjajem kojim je vremenom postao vrlo dobro poznat. U trpezariji su postojale i zavese, jel da? Da, ali i dovoljno prostora da se iza njih sakrije čovek. Da, u stvari, iza je malo udubljenje, ali kako ste znali za to? Niste bili tamo, zar ne, Monsieur Poirot? Nisam, dobri moj Džape, na zavese me uputio moj mozak. Bez njega čitava drama nema smisla, a čovjek uvek mora da traga za smislu. No, recite mi, zar nisu pozvali doktora? Naravno, odmah su ga pozvali, ali ništa nije moglo da se učini. Smrt je sigurno bila trenutna. Poirot je krajnje nestrpljivo klimnuo glavom. Da, da, razumem. A da li je doktor to potvrdio tokom ispitivanja? Jeste. Da li je pominjao neki neobičan simptom? Da li mu izgled tela delovao neobično? Džap je zurio u ovog sitnog čoveka. Jeste, Monsieur Poirot. Ne znam na šta ciljate, ali je napomenuo da su udovi zategnuti i napeti u meri koju ne ume da objasni. Tako dakle, reče Poirot. Tako, Bože moj. To čoveka nagoni da se zamisli, zar ne, Džape? Primetio sam da se Džap svakako nije na tim zamislio. Ako mislite da je reč o trovanju, misije, ko bi prvo nekoga otrovao pa mu tek onda zario nož? To bi zaista bilo smešno, pomirljivo će Poirot. Da li vas zanima da nešto i sami pogledate, misije?
Ukoliko biste želeli da pregledate prostoriju u kojoj je nađeno telo, Poirot odmahnu rukom. Ni najmanje. Sami ste mi rekli ono što me jedino zanima. Stav Lorda Cronshaw o uživanju u drogama. Dakle, ništa ne biste lično da pogledate. Samo jednu stvar. Šta bi to bilo? Set porcelanskih figurina na osnovu kojih su izrađeni kostimi. Džab ga je netremice posmatrao. Neverovatni ste. Dozvolit ćete mi to? Ako želite, možete i sad odete do Berkeley Square. Gospodin Beltane, ili bolje reći njegovo lordovstvo, neće se buniti. Odmah smo se taksijem tamo uputili. Novi Lord Cronshaw nije bio kod kuće, ali su nas na Džapov zahtev pustili u porcelansku sobu u kojoj su izloženi biseri kolekcije. Džap se bespomoćno osvrtao po sobi. Ne znam kako ćete naći baš one koje tražite, monsieur. Poirot je već bio dovukao stolicu do kamina i vešto se na nju popeo. Tik iznad ogledala, na sopstvenom omanjem postolju, stajalo je 6 porcelanskih figurina. Poirot ih je pažljivo posmatrao, uputivši nam nekoliko uzgrednih komentara. Evo ih. Stara italijanska komedija. 3 para. Arlekin i Kolombina, Piero i Pierreta u vrlo delikatnim zeleno-belim kostimima i Punčinelo i Punčinela u bledo-ljubičasto-žutim. Punčinelov kostim je osobito detaljan. Sve sam karner i nabor. Grba i visoki šešir. Da, kao što sam i mislio. Pun je detalja. Pažljivo ih je vratio na svoja mesta, a potom skočio sa stolice. Džap je delovao nezadovoljno jer je bilo jasno da Poirot ne namerava išta da objašnjava, pa se detektiv iz sve snage trudio da to sakrije. Dok smo se spremali da pođemo, domaćin se vratio kući, pa nas je Džap propisno upoznao. 6. Vikon Cronshaw sa svojih 50 godina bio je čovek uglađenog ponašanja, privlačnog ali podbulog lica. Jasno je bilo da se radi o starom raskalašniku lenjih pokreta jednog pozera. Pozdravio nas je srdačno, ističući da je već čuo za Poirotovu umešnost i da je na svaki način spreman sa nama da sarađuje. Policija čini sve što je u njenoj moći, reče Poirot. Veoma se plašim da će ubistvo mog rođaka zauvek ostati nerešeno. Čitava situacija je potpuno misteriozna. Poirot ga je pomno posmatrao. Da li je vaš rođak imao neprijatelje? Nije mi poznato da jeste. Uveren sam da ih nije imao. Zastao je, a potom nastavio. Ukoliko imate još pitanja... Samo još jedno, rekao je Poirot ozbiljnim glasom. Da li su kostimi verno kopirani sa vaših figurina? Do najsitnijeg detalja. Hvala, vaše gospodstvo. Samo sam još to želeo da proverim. Želim vam prijatan dan. I šta sad? Nestrpljiv je bio Džap dok smo žurili niz ulicu. Znate, moram da podnesem izveštaj Scotland Yardu. Dobro, ja vas neću zadržavati. Moram još jednom sitnicom da se pozabavim, a onda... Da? Slučaj će biti rešen. Stvarno? Niste valjda ozbiljni? Hoćete da kažete da znate ko je ubio Lorda Cronshaw? U potpunosti. Ko? Justas Beltane? Mona mi, znate za moju slabost. Uvek želim da sve konce držim u svojim rukama do posljednjeg trenutka. Ali ne brinite, sve ću otkriti kada dođe vreme. Ne želim nikakvu zaslugu, slučaj će biti vaš, pod uslovom da mi dozvolite da rasplet isceniram na svoj način. Pošteno, reče Džap, pod uslovom da ikada dođe do raspleta. Ali kažem ja da ste vi tvrd orah, niste li? Na to se Poirot nasmeo. Doviđenje, ja odoh u Scotland Yard. Otišao je niz ulicu, a Poirot je mahnuo kako bi zaustavio taksi. Kuda ćemo sad? Radoznalo sam upitao. Do Chelsea, da posjetimo Davidsonove. Dao je adresu vozaču. Kako ti se čini novi Lord Cronshaw, upitah. Šta na to kaže moj dobri prijatelj Hastings? Kod mene izaziva nepoverljivost. Smatraš da je on zli stric iz dečijih priča? Nije li? Ja smatram da je prema nama bio izrazito prijatan, reče Poirot neodređeno. Zato što je imao svoje razloge za to. Poirot me je pogledao, snuždeno odmahnuo glavom i promrmljao nešto što je zvučalo kao bez metoda.
Davidsonovi su živeli na trećem spratu jedne stambene zgrade. Rečeno nam je da je gospodin Davidson izašao, ali da je gospođa Davidson kod kuće. Uvedeni smo u dugačku sobu niskog plafona sa drečavim orijentalnim draperijama. Vazduh je bio prezasićen neprijatnim dimom mirišljavih štapića. Gotovo odmah nam se pridružila gospođa Davidson, sitno, lepo biće, čija bi krhkost bila dirljiva i privlačna da joj iz očiju nisu isijavale lukavost i proračunatost. Poirot je objasnio našu povezanost sa slučajem, na što je ona tužno odmahnula glavom. Siroti Cronshaw i sirota Koko, oboje smo je voleli. Njena smrt nas je duboko pogodila. Šta biste želi da me pitate? Moram li iznova da proživim to užasno veče? Nije mi namera da vas uznemiravam bezrazložno. Inspektor Jupp mi je već rekao sve što je potrebno. Samo bih želeo da vidim kostim koji ste nosili na balu te noći. Dama je izgledala začuđeno, a Poirot je nastavio smireno. Nadam se da vam je jasno da ja radim po sistemu zemlje iz koje potičem. Tamo uvek rekonstruišemo zločin. Postoji mogućnost da ću postaviti pravu predstavu, a u tom slučaju razumećete kostimi su važni. Gospođa Davidson je i dalje bila pomalo sumnjičava. Čula sam naravno za rekonstrukcije zločina, reče, ali nisam znala da detaljima poklanjate toliku pažnju. Odmah ću vam doneti haljinu. Napustila je sobu, ali se vratila gotovo odmah noseći tanani naramak belog i zelenog satena. Poirot ga je uzeo, pregledao i vratio joj uz naklon. Hvala, gospođo. Primetio sam da ste imali nesreću da izgubite jednu od zelenih kićanki ovde na ramenu. Da, otkinula se na balu. Pokupila sam i dala sirotom lordu Cronshaw da mi je pričuva. To je bilo nakon večere? Da, ne mnogo pre same tragedije. U svetlim očima gospođe Davidson pojavila se blaga uznemirenost, te je ona brzo odgovorila. Ne mnogo pre toga, nedugo nakon večere zapravo. Razumem. U redu, to bi bilo sve. Neću vas više uznemiravati. Doviđenja, gospođo. Dok smo napuštali zgradu, rekoh. To objašnjava misteriju zelene kićanke. Nisam siguran. Zašto? Šta hoćeš da kažeš? Video si da sam pregledao haljinu. Jesam. Eh bien, kićanka koja nedostaje nije bila pokidana, kao što je dama rekla. Naprotiv, bila je odsečena, druže moj, i to makazama. Sva vlakna su bila jednake dužine. Neverovatno, uzviknuh. Ovo postaje sve zamršenije. Naprotiv, odgovorio je Poirot mirno, postaje sve jednostavnije. Poirot, uskliknuh, ubiću te jednog dana. Tvoja sklonost da sve smatraš savršeno jednostavnim dosegla je svoj vrhunac. Mon ami, zar ne bude na kraju sve savršeno jednostavno kada lepo objasnim? Bude, ali upravo to me iritira. Tada mi se čini da sam i sam mogao da dođem do objašnjenja. I mogao si, Hastingse, i te kako si mogao. Samo kada bi se potrudio da svoje ideje dovedeš u red. Ali nasumice, bez metodičnosti. Da, da, rekao sam nervozno, pošto sam više nego dobro znao kako Poirot postane elokventan kada se zapodene razgovor na njegovu omiljenu temu. Reci mi, šta nam je sledeće? Hoćeš i da rekonstruišeš zločin? Daleko od toga. Recimo da se drama okončala, ali da ja predlažem da uvedemo arlekinadu. Poirot je odredio naredni utorak da bude dan njegove misteriozne predstave. Pripreme su me izuzetno integrirale. Na jednom kraju sobe bilo je razapeto belo platno oivičeno teškim draperijama. Potom se pojavio jedan čovek sa nekakvom spravom za osvetljavanje, da bi na kraju čitava grupa ljudi iz pozorišta završila u Poirotovoj spavaćoj sobi privremeno pretvorenoj svlačionicu. Nešto pre 8 sati stigao je Jupp, ne posebno raspoložen. Zaključio sam da zvanični detektiv nema razumevanja za Poirotov plan. Pomalo je melodramatično, kao i svaka njegova ideja. Ali hajde, ne može da škodi, a kako on sam kaže, može da nam uštedi popriličan trud. Vrlo je razložno pristupio slučaju. Ja sam i sam bio na istom tragu, dakako. Instinktivno sam osjetio da Jupp ulepšava istinu. Ali eto, obećao sam da ću mu pustiti da sve odigra na svoj način.
Ah, evo publike. Prvi je stigao Lord Cronshaw u pratnji gospođe Malabi, koju do sada nisam imao prilike da vidim. Lepa žena, tamne kose, bila je vidno uznemirena. Potom su došli Davidsonovi. Krisa Davidsona sam također video po prvi put. Bio je privlačan na vrlo jednostavan način. Visok i tamnokos uz šarm jednog glumca. Poirot je rasporedio sedišta tako da gledaoci budu okrenuti ka platnu koje je bilo osvetljeno jakim svetlom. Poirot je ugasio ostala svetla, tako da je čitava soba bila u tami osim samog platna. Iz tame se začuo Poirotov glas. Dame i gospodo, dozvolite mi da vam ukratko objasnim. Šest karaktera će proći ispred platna. Sve ih već znate. Piero i njegova Pjereta, Punčinelo, lakrdijaš i elegantna Punčinela, lepa Kolombina, blago zaigrana, i Arlekin, vilenjak, nevidljiv ljudskim očima. Ovim uvodnim rečima započela je predstava. Jedan po jedan, karakteri koje je Poirot naveo, izašli bi pred platno, zadržali se nakratko, a potom nestali. Kada su se svetla upalila, začuo se uzdah olakšanja. Svako je osjećao izvesnu bojazan, a nije znao čega. Učinilo mi se da je sve ovo bilo uzalud. Ukoliko je zločinac bio među nama, pa je Poirot očekivao da se sam oda na prizor poznate figure, poduhvat je očigledno zakazao, na što je gotovo bio osuđen. Međutim, Poirot nije delovao ni trunko ometeno, već je istupio sijajući od samopouzdanja. A sada, dame i gospodo, budite dobri pa mi recite, jedan po jedan, šta smo upravo videli. Da li bi vaše gospodstvo želelo da počne? Gospodin je delovao krajnje zbunjeno. Nisam siguran da baš najbolje razumem. Samo mi recite šta smo upravo odgledali. Pa mislim da smo videli šest lica kako prolaze ispred platna, obučeni tako da predstavljaju karaktere iz stare italijanske komedije ili ovaj možda nas od one večeri. Zaboravite onu večer, milorde, prekinuo ga je Poirot. Prvi deo vaše izjave je ono što sam želeo. Madam, da li se slažete sa Lordom Cronshaw? Okrenuo se dok se obraćao gospođi Malabi. Pa da, naravno. Slažete se s tvrdnjom da ste videli šest karaktera iz italijanske komedije? Naravno. Monsieur Davidson, i vi se slažete? Da. Madam? Da. Hastings, Džape, slažete se? Niko ne misli drugačije. Sve nas je pogledao, lica veoma bledog, zelenim očima kao u kakve mačke. A ipak, niko od vas nije u pravu. Slagale su vas oči, baš kao što su vas varale u noći pobedničkog bala. Kako kaže izreka, videti stvari sopstvenim očima ne znači uvek videti istinu. Čovek mora da gleda očima uma, mora da uposli male sive ćelije. Znajte, dakle, da ste večeras, baš kao i u noći pobedničkog bala, videli ne šest, već pet figura. Pogledajte ponovo. Svetla su se ponovo pogasila. Jedna figura se ukazala ispred platna. Pjero. Ko je ovo, upitao je Poirot. Da li je to Pjero? Jeste, uzviknu smo svi. Pogledajte ponovo. Brzim pokretom, čovjek je sa sebe stresao lepršavi Pjerov kostim, a na osvetljenoj pozornici ostao je da stoji blještavi Arlekin. U isti čas začuo se povik i pad prevrnute stolice. Prokleti da ste, prosikta Davidson. Prokleti da ste. Kako ste samo pogodili? Uz zveket lisica, Džap je smirenim, zvaničnim glasom rekao: Kristofere Davidsone, uhapšeni ste pod sumnjom da ste ubili Vikonta Cronshaw-a. Sve što izjavite bit će upotrebljeno protiv vas. Nakon četvrt sata stigla je raskošna zakuska. Blistajući od zadovoljstva, Poirot se trudio da bude dobar domaćin i da odgovori na sva naša nestrpljiva pitanja. Bilo je vrlo jednostavno. Okolnosti u kojima je pronađena zelena kićanka odmah su ukazivale na to da je bila otkinuta sa kostima ubice. Odmah sam otpisao Pjeretu, budući da je potrebna velika snaga da se zarije nož, i Pjera odredio kao zločinca. Međutim, Pjero je napustio bal gotovo 2 časa pre nego što je počinjeno ubistvo.
ili se vratio nazad na bal da bi ubio lorda Cronshaw, ili ga je, bien, ubio pre nego što je otišao. Nije li to nemoguće? Ko je sve video lorda Cronshaw nakon večere? Samo gospođa Davidson, čija je izjava, kako sam pretpostavio, svesno bila lažna kako bi objasnila nedostajuću kićanku, a koju je sama odsekla sa svog kostima kako bi je zamenila sa onom koja je otkinuta sa kostima njenog supruga. Potom sam zaključio da je Arlekin posljednji put viđen u loži oko pola dva, morao biti neko drugi. U jednom trenutku sam posumnjao da je krivac gospodin Beltane, ali je bilo jasno da u svom raskošnom kostimu nije u mogućnosti da dublira i kao Pulcinello i kao Arlekin. S druge strane, za Davisona, mladog čoveka iste visine kao pokojnik i glumca po profesiji, nema ničeg lakšeg od toga. Brinulo me je jedno. Nemoguće da lekar nije znao da razlikuje telo muškarca mrtvog 2 sata od onog mrtvog 10 minuta. Bien, pa on jeste uočio razliku. Ali nije bio doveden do tela i upitan koliko dugo je ovaj čovjek mrtav. Naprotiv, rečeno mu je da je pokojnik viđen živ 10 minuta ranije, te je samo prokomentarisao da nema objašnjenja za abnormalnu ukočenost udova. Sad je sve išlo u prilog moje teorije. Davidson je ubio lorda Cronshaw neposredno posle večere kada je, ako se sećate, viđen kako ga povlači nazad u trpezariju. Potom je otišao sa gospođicom Courtenay do njenog stana gde ju je ostavio na vratima, a da nije ušao zajedno s njom i pokušao da je uteši kako je izjavio, te se potom vratio u Kolosos, ali kao Arlekin, a ne Piero. Rezultat jednostavne transformacije skidanjem gornje kostima. Stric pokojnog čovjeka nagnuo se unapred zbunjenog pogleda. Ali ako je tako, to znači da je na bal došao spreman da ga ubije. Kakav li je motiv mogao imati? Motiv je ono što ne mogu da naslutim. To nas dovodi do druge tragedije, do gospođice Courtenay. Postoji jedna sitnica koja je svima promakla. Gospođica Courtenay je umrla od prevelike doze kokaina, ali je njena zaliha droge bila u emajliranoj kutici koja je nađena kod lorda Cronshaw. Gde je ona nabavila smrtonosnu dozu? Samo jedna osoba je mogla da je snabde, a to je Davidson. I to objašnjava sve ostalo. Objašnjava njeno prijateljstvo sa Davidsonovima i njen zahtev da je Davidson otprati do kuće. Lord Cronshaw, bezmalo fanatično protiv konzumiranja droga, otkrio je da je bila zavisnik od kokaina, te je posumnjao da je Davidson snabdeva. Nema sumnje da je Davidson to poricao, ali Lord Cronshaw je bio rešen da na balu iznudi priznanje od gospođice Courtenay. Sirotoj devojci bi oprostio, ali svakako nije imao razumevanja za čoveka koji je živeo od prodaje droge. Davidsonu su pretili razotkrivanje i propast. Na bal je otišao rešen da po svaku cenu ućutka Cronshaw. Da li je, ukoliko je tako, Coco umrla slučajno? Pretpostavljam da je reč o nesreći koju je pametno organizovao Davidson. Ona je bila besna na Cronshaw, prvo zbog njegovih pridika, a zatim zbog toga što je oduzeo kokain. David joj je dostavio novu količinu i verovatno je sugerisao da uzme još veću dozu u znak prkosa starom Cronshaw. Još nešto, rekoh. Kako ste znali za udubljenje i draperiju? Ali, mon ami, to je bilo najjednostavnije. Konobari su neprekidno ulazili i izlazili iz te male prostorije, tako da telo nije moglo da leži tamo gde je kasnije nađeno. Moralo je postojati neko mesto u prostoriji gde je telo moglo da se sakrije. Tako sam zaključio da mora postojati udubljenje sa draperijom. Davidson je telo odvukao tamo, pa ga je kasnije, nakon što je skrenuo pažnju na sebe u loži, ponovo dovukao nazad, pre nego što je konačno napustio hol. To mu je bio jedan od najboljih poteza. Pametan je on momak. U Poirotovim zelenim očima, bez teškoća sam pročitao ono što nije izrečeno. Ali ne toliko bistar kao Hercule Poirot.